Ek testerade! Dobro se do Finbista. Sam je Jolfu 99 i... Luka Fou. I danas nastavimo naše Finbista preživljavanje. Evo ovako, u prošloj epizodi smo pravili onu farmu, automatsku farmu dreveta. I nije nam je uspio zbog jedne stvari. Klima. Zbog klime. Da, nije moglo ništa raste. Evo, humidity. Jer je tamo kao... jej. Ovo se računa kao da je neka pustinja, tako nešto. Pa zato je mnogo loše tu. A ovo se računa kao okean i tu ima i kiše i dobrog vremena i sve to, pa mogu da rastu. E sad, kao što vidite, ovdje već ulaze neki itemi. Imam već tek drveta. Imali smo već jedan sapling i dva ova bela. Da, i sad imamo... I mi smo postavili i sad ono bum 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 raste. I mogu, naravno, sa bomilom, ja samo kliknem i onda porastu drvo. Što nećeš, bre? Eto ga. Malo laga sere, ne znam zašto. A ne vidim. Ne znam, ja, možda, ne. Porasti! Eto ga. Idemo sada gore i ovaj epizod ima da pravimo ko nekakvu sobu za recikliranje gluposti. Bukvalno mi ćemo gurnuti u jedne mašine cobblestone ili... ovaj cobblestone ili neko drvo ili bilo šta što nam ne treba i on će ga reciklirati u scrap. I poslije će to ići automatski crafting table i spravit će se scrap box i taj scrap box ćemo uzeti i bacati u neki item. Možemo dobijemo sve od drvenog štapića do dijamanta. Ali slabe su šanse. Da. Za dijamant je 0.8, tako nešto. E sad, ne tu. Kako se pravi recycler? E, čekaj, ispekao sam ovaj Refined Iron, pa imamo puno... Eto, recycler. Treba nam kompresor, za kompresor nam treba electronic circuit, a za circuit nam treba redstone i ovaj copper wires, pa... I stone, nemamo stone-a. Nemamo stone-a, u jednom chestu. Evo ga ovdje. Evo ti bacio sam na pol. Okej, sad ću da vidim... Pa ne treba meni, nego pravi se, tako se pravi ovaj recycler. Ja nijemo glowstone imamo. Imamo glowstone. Ja, tek sam sad otvorio pećnica. Jeee! Evo. Gdje je glowstone? U nekom chestu. E, sve si objasnio. Pa jesam. Ovdje ima redstone, nema u glowstone. Neee. Nemoj sad da otvorim jedan chest i ja nađem redstone. Ne redstone, glowstone. Ovo je glowstone, da. Ali ovdje je dobro. Gle sad. Ovdje nije. Da je nam glowstone. U neki chest možda, ne znam. Evo ga ovdje bre. U kom? Ovo je ovdje. Koji? Taj. A, tu. Evo ti 7 circuita. Koliko će nam primiti tih recyclera? Nemam pojma. Do sada imamo 7, ja ću ti sad napraviti... ...ove... ...mašin blokove. ...mašin blokove. Ne trebaš da guraš kad je project table. Šta? Pa ne moraš da guraš stvari. Samo praviš. Drugačija je slika ovdje kod tebe. Ne znam šta radi. E, tako. Treba će nam, evo ga, taman imamo 7. E, baci. Evo ti još 7. Thank you. Treba će nam još ovog Refined Irona. I da, ljudi, mi nismo igrali Feed the Beast još od one epizode tamo. Evo, stavit ću jedan kompresor da imam ovako. Možda zatreba. Ne, bre, ta. Ne, pretvaraj. Već ne, bre. E sad, gdje ćemo da ih stavimo? Ne znam. Da ih stavimo ovdje gdje su ove mašine. Koliko to je sad? E, imamo možda još stone-a, treba mi. Napravit ćemo još stone-a? Da. I vadimo, sad ću ti kazati. Treba mi još tačno 8. Ispeć ako nema na brzinu. Evo ga, 3. Još 5.
jedan otić za pet. Čekaj. Ne. Nope. Ok. Da im da bi to mogli da stavimo. Najde mi još 500. Evo, peče se. Da, moralo bi ovdje naći. Ne, mogu bi dostavimo. Pa, stolovi. Pa, party. Tinker table. Evo sad ću da, evo sad si, ok. A bolje sam da je project table, pa ne može planu stvari. E da, ja isto. Eto, znači, kompresori su gotovi, sad mi treba malo zemlje. Zemlje mi u šlaščari, tako? Štega. Evo ga ovdje stao un. Mrš. Mrš. Lupi Skype. Treba mi još ovog refine, uzit ćemo to. Treba mi još... toliko. To tako tu. To tako tu. I glavstam gore i ovih 7. Evo, napravio sam 6, a kompresor ja nijem dostavim. Napravi 7, što? Pa, možda će nam zatreba kompresor, prošto nema kompresora. Okej. Okay. Ako budu svaštari neko. Ne, tamo da su kao resno čukice. Treba će mi copper cable. Dva. Zašto imamo dva? A da. Dobro. Zašto imamo? Na dva maseratora ovdje. Znam pojma. Zaboravili smo zamijenili, a nismo. A ne, ovo su furnici dama, starato smo ih bacili. Ne moram mi kažeš, ne moram mi kažeš, ne moram... A, okej, okay, imao, ne. Ne, namo! Katanja, džole! Što mi ja sad krim? Uvijek. Ajde, tako. Gdje, neko... Ne. Koper... Kada ugasimo svetlo... Čuti, bre! Dobro, zemljamo, sajdi. Treba mi još ovih copper cable-a, još dosta, sigurno. E sad, ima jedan problem. Koji? Ako pogrešno spojim ove kablove... Može puf. Da. Ako ima previše stvari priključeno, mislim da nema. Znači, mora da vrtim kablu. Čekaj. Ja završio, sada moram napravimo sobu neku. Pa ne, ovdje ćemo ih, gledaj. Gdje, gore, napolje. Ne. Gdje si odišao? A tu sam kod. De, a tu si. Misli, a ne, ipak ne može jer iz svakog recyclera mora da... A ovo je zajebano. Šta kažeš da napravimo to da se ne vidi, samo da bude jedan čestu? Može. Pa, ali imam još jednu ekstra ideju. Ovdje napravimo. Ne, kad napravimo kvari, da kablosom od kvarja ide tu. Može. Pa to smo i u prošlom serijalu radili. Aha. Ok, znači iskopamo ovdje neku sobu. Ujevo to, fuck. Ok, stani, dobro je. Samo to tu malo. Znači da šetamo zid i sad moram kabel tamo. Treba nam 6. Da šest, znači je... Pa dobro, pa malo više napravi, sigurno ću ih ja stagiti još. 6. Jedna kvalitost. Ne vezu. Napravit ćemo više mjesta. Pa, to sam ja rekao. Pa mi se spajaju. Baklja. Pa bilje. Lepa bakla, tako sad čujemo ovo. Dobro, ovo ćemo kasnije popravimo, ne veze. Imamo rupu sad ovdje, ali popravit ćemo to. Mogu još živjeti, mogu. I mogu. Wow, sjebao sam kocku od kuće. E, budi tamo u sobi onoj, znaš. Koji? Tamo gdje se treba budu recycleri. Da. E sad u sobi. Aha. E sad stani tu mjesto da iskopam rupu.
Dobro što ima ovi name tagovi. Ima valjda i speech bubbles, mislim. Da, ima speech bubble, vidio sam ko iPhone izgleda. Ko na iPhone-u kad priča. Hello! Hello! To će ovo ovdje sjeti. Hello! Mi imam speech bubble. Čekaj da im. Ima, čekaj, čekaj. Hello! Da se vidi? Mhm. Okej. Gledam ponekad ovdje neku baklju. Au, treba nam puno kopekigu. Mhm. Pa ću se... Okej, brate. Tako to, tu. Evo još kopa kebla. Eli imaš pozdrav wrench? Jesi napravio recycle? Ma jes wrench. A ne tako da ih nabiješ. Jes wrench. Što si to uradio? Jes wrench. Pošto moramo dve stvari da uradimo. Pomeri se. Pa pomeri se, pa znam što si sve nabio tako. I nemam više wrench. Nemam i bronza, imam bronza. Valjda imam bronza. Imamo. Spavaj prvo, da li ne mi noći. Bronza. Evo ga bronza. A gdje su kreveti naši? U mojem inventoriju. Postavi ih negdje. Nema veze. Noće. Neću plakati. Da, plakat ću. Plakat ću. Ubi mi zombi za sve. U svetu. Slušaj sad šta ćeš raditi, zato što si napravio glupu grešku desi. Peć! Dođi koće! Čekaj. Evo ti ovaj machine blok pored ovog electric furnace i napravi mi još jedan recycler. Au. Si mi zajebao sve planove. Gdje si bacio? Bacio sam ti pored electric furnace, neko tamo levo. Aha. Eć. Okej, znači... Daj mi kopere onda. Kopere kibule. Evo te, dođi. Jeee, ajde, lodi se, čankovi. Evo ga. Evo ti. Pac. Ne sve, daj mi se. Vrati mi, uzmi koliko treba. Pej, jala. Na. Pej, ne! Gdje je recycler? Odakle sad treba da ide pipe koji treba vodi do česta? Pa... Pogledaj. Treba ovdje tačno se naprije na rupu za čestu. Da bi mogli... Da, ma stani, ba ne pitam te to! Šta tako ideš levo desno bre? Nego... Pitam te gdje sad treba da bude cev da izlazi iz ovog... ...recyclera. Pa mislim iz vrha treba da izlazi. Pa kako iz vrha? Da li treba sa desne strane? Ne znam tačno u kojoj uđe, ajde testiramo. Ali imaš neki engine? Što će da primjer engine? Idi, napravi više. Napravi 7, 8. Engine. NG. NG. Tako. A da li imam stakla? E, ima već 2 engine ovdje. Super. Lakše za nas. Desi. A, what the fuck, lag. Evo ću dva engine. Čekaj. Dobro, imam da napravim sad onaj... Evo, baci ti ovo kod ovog recyclera. Pa, sad čekaj, viš da radim nešto drugo. A, ovo sam ti bacio. E, sad, napravim jedan kopa kebila, ovo čudo. A, sad ga postavio. Da. Ovdje sam imao jedan leveršan. Tako. Evo kopa kebeli. Eto ga, elektrokendan. Mate kara in. Tara muli vau. Neće. Niko da skloni noge, bribi kako mi guraš. I znam zašto ovo neće radi. Što? Treba mi bad box. Tako to, tu, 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 tu,
Znaš da ja najviše mrzim da pravim bad boxa? Šo? Zato što im treba tim. Evo ti ovdje recept za cable, napravim neke cable. Pa ali imamo... Imamo, ispakao sam. Imamo samo šest! Shit. Dobore, sam mi treba... Ja treba nam bre ovaj... Joe, baci mi... dva copper cable. Brzo, bec! Evo, jedan, dva. Jedan, dva. Nego sam ti ovdje napravim. Evo ti još jedan recycler. Sad ću napravim još kopa kebli. Malo dobijemo copyright. Tako djelaj. Daj mi još jedan copy cable. Pa kaži prvo. Ako što?